Ваш нови Renault Clio опремљен је суставом упозорења о сигурносном размаку. Информација о вашем окружењу сакупља камера, смештена на ветробраском стаклу иза ретровизора и радар који се налази у облози предњег браника. Упозорење о сигурном размаку вас у стварном времену обавештава о размаку између вашег возила и возила испред. На тај начин можете лакше одржавати идеалан сигурносни размак између возила. За уклучивање или исклучивање упозорења, притиснете поставке. На картици «Возило» одаберите «Помоћ при вожњи». Затим «Сигурносни размак». Кад је уклучена, функција ради када је брзина возила између 30 и 200 км на сат. Ако се прикаже ова слика без возила, функција је уклучена, али нема откривеног возила испред вас. Када се унутар симбола појави возило, значи да су камера и радар открили возило испред вас. Ако је зелено, сигурносни размак прикладан је у односу на вашу брзину. Дијели вас више од 2 секунде од возила испред, без обзира на вашу брзину. Ако постане наранчаста, сигурносни размак недовољан у односу на вашу брзину. Имате између 1 и 2 секунде за избјегавање судара с возилом испред. Морате одмах успорити за повећање сигурносног размака. Ако показивач постане црвен, размак је изразито мали. Највише 1 секунда дијели вас од возила испред. Успорите или нагло кочите. Ако показивач трепери у црвеној боји, имате највише пола секунде да хитно реагирате. Ситуација је критична. Како би све радило најбоље могуће, побрините се да камеру и радар не омета никаква прљавштина, блато или снег примерице. Имајте на уму да функција упозорења о сигурносном размаку не смије замијенити вашу опрезност тијеком управљања возилом. Нјезина је улога само информативна. Увјек имајте потпуни надзор над својим возилом и увјек надзирите окружење тијеком вожње. Одређени увјети као што су снег или магла могу ометати исправан рад сустава. У том случају на инструментној се плочи уклучити овај показивач. Уз нови модел возила Renault Clio цијенит ћете безбрижност коју вам омогућује упозорење о сигурносном размаку, посебно тијеком густог промета на аутоцестама и главним цестама. Желимо вам сретну вожњу с новим моделом возила Renault Clio.